Tamo se koncentrišu skroz. Dobiju sve sebe majke, ali nemaju koga jedan majku. Sve nas imaju koncentraciju. Ti bi vratio. 100%. Novi autosus. Vidi šta radi banda, mamu vam. Zatvaraj prostore! Na glavu, lakše čuje se na kameri. Vidi ono da jebimo im sisi. Koji mi jebemo Tiše, čuje se na kameri. Sve da pucamo u pičku. Sad oni sitne grupe razbijaju. Vidi Vinetu šta radi. Pazi, guraš me kamerom. Evo ti krenuo narod na njih. Krenuo narod na njih, gledaj se dole. Ništa radiš na mene. Jao, ono bilo. Slikaj na nam. Zatvori ovaj prozor, ulazi bre ovo. Pa ovo je rat, ljudi. Ovo je rat. A šta se dešava? Ovo je rat. Raznoliše auto ovaj ovdje, nema desno. Ovo je rat. Evo ga, izlobiše ga, ovaj ubi sve.
prazna ova deca. Slobodna Srbija, izbori. A, slobo, majku ti jebem, ovo si ti napravio. Ustašku. Ovo si ti napravio, majku ti upič. Narod je izabravala, narod će ga i izdružiti. Da, ali su ih isterali, oni su pobegli. To je izazvano.